Združenje gluvih i nagluvih Šumadijskog okruga danas obeležava značajan jubilej, 65 godina postojanja i aktivnog delovanja. U zadovoljstvo. Dalje. Radimo na malim školama znakovnog jezika, učujući osnovnim školama. Najstarijeg člana, Sinišu Živkovića, Mladena Nikolića iz Beograda, predstavnika Gradske organizacije gluvih Beograda koji je našeg jubileja, jer zapravo 65 godina je ceo jedan život, pogotovo kad je u pitanju jedno udruženje. Za svo to vreme mi smo imali brojne aktivnosti. Naše udruženje je osnovano 1948. godine. Sve šta smo radili, čime smo se bavili, počelo od radnih akcija na koje su nekada dolazili gluvi sa sela, pa su među vremenu opismenjavali, jer su oni danju radili, a zapravo uvek učili da čitaju i da pišu. Popodne davali priredbe, zabavljali se na razne načine. U to vreme čudići su to sa čuđenjem posmatrali. Dalje, radili su na i pomagali na izgradnji autoputeva, na zastavi sadašnjem FIT-u. To su zapravo njihovi početci zapošljavanja. Tada je još osnovana mala zaštitna radionica koja se bavila cvećarstvom, korparstvom, zastavi koja je sad prerasla u FIT, svi znamo. Obučavani kasnije za rad na fotokopir mašinama, pa i počeli da rade i u knjigovezačkom zanatu, pa počeli da se zapošljavaju i u tadašnjem i sadašnjem grafoprometu. Thank you.
mladih, želela bih da vas upoznam sa kulturom. Dara i par članova koji su tokom godine pravili snimke i koji su srećan sačuvani. Veliku pomoć mi je naravno pružio i Željko Maslać, koji je iz arhive tražio, nalazio sačuvane snimke. Rad je daleko lakši uz takve saradnike i uz vašu podršku. Očekujem i dalje takvu uspešnu saradnju, makar ona bila i projektna, pored onih redovnih planskih aktivnosti. Želim da vam prenesem pozdrave sekretara Radoja Kujovića i stručnog saradnika Vasa Obradovića, koji su, nažalost, danas opravdano odsutni. Vama, domaćinima, želim da se vidimo i... Narodnu nedelju glumi. Vidio sam film, naravno, oduševljen sam filmom, oduševljen sam aktivnostima koje su prikazane. Oktobra 1853. godine i to se uzima kao datum početka rada Topolivnice. Sada imate prikazanu maketu koja je modifikovana, kao što se vidi, kruškastog je oblika. Šumarice. Sada smo ispred spomenika Petog Cari. Ko je bilo? Sve to bilo? Ste stigli? Onda ću ja morati opet da dođem za 5 godina. Kad bude ovo završeno? Ne, ako se nešto ne pronikne, još drugo. I'm
Da, da, da. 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 Da, da, da.